Šefe, da čestitam samo. Što? Po krivinama sam. Moj Memija, ja se kod ti veći mangut. Sponzor ovo ovdje. Ja se kod ti veći mangut, Memija. Ali znam ja da je Kijevo dobar vozač, ja znam da je Kijevo dobar. Ali na bankini je bio. Boli me kura. Sam ja bio na bankini ovo. Čuo bio na bankini. Imate radar dole, imate radar, ste vidi. Hvala, Evo ti ko tamo. Radari, čopi. Što ste nas obavijestili? Akumulator mu pukao. Znači da smo znali da je Memija ovdje, bilo bi bolje. A ja znao sam ja, što sam ja organizovao, ništa, ajmo idemo, nećemo danas puške ni uzmati. Jebi ga, da sam ja, bilo bi to bolje akirno. Stari mlađi, kako idete vi? Ekipa koja već napravila milion, idemo mi koji pravimo tek milijone. Čekaj, ba oni okreću, stani, ba nemoj okretati. Pa je ovo, ajde, ba na sebi. Čekaj, okreći. Kad ćeš rekao da okrene? Ja šeš već upravljeno. Sve ih prozvao da se uzofiraju, gdje su? Ostali si telefoni. Ja sam ostavio. Ajme stegno. Ajde, Diko! Kaj pogodim sa Diko u boku ruku, nije da držali. Ne fali. A izrošetač ga, znaš šta ja sam sad bio naivan, ba, pa izlijeto, prvi. Samo da Anera upad, znači Anera iz roka ubiti. Ima koliko imaš plin? Plin. 2. Jel treba 2 da budu atmosfere? Magli ovo je rad. Magli, zadiše. Aha. Ja Anera slijeđak, a Ciku, on je izletio Ciku, a Ciku ga gleda ba. I kad Ciku sad napad, i Ciku govori, aj, nemoj. Pa svidio se. Prepoze. Ja vam psujem, sve ne znam koja konto ja sklam psujem. Jebijem ti sve koji jebim. Šta me gađaš kad čuje mali. Ne molim te. Joj, rekao majko. Sad ih treba Rafal slijeđa. Bam. Ovo je dobro sve. Hajde. To je za... Evo da smo igrati ti zebancija. A fino si to ti u nas, da sad Rafal jedan opad. Neće. Znamo mi pucali tamo ovamo. Ima jedna bez kođe. Kod Alija. A gdje je kođe? Oj, tamo upucat ćete, Ali. Nemoj kalčiju. Aner je divljak tamo. Joj, volio bi Aner pravi pištoljem, ali mene izrogat, vjeruj mi. Ja vjerujem da... Vjeruj mi. Neka ja kaže. Kaže, Ja čovak. Svi ćemo Anera upiti. pa pucali smo sad u vodu, ba, vidiš li gore. Znamo, znaš kuda moraš doći do gore. 4. Znaš kuda moraš doći do Znam. gore. Ne Znaš, znam. ali u kurcu, on zna, ali to znaš, svako prođe lijevo, desno, gore, dole, Pa ispod, neće dole. niko od tih doći, popćemo se do vode, brate. Dobro, šta je sad fol? Pa evo na njih idemo, 3. Nemoj. Sikova, reci. Jebo, stani, moram popraviti pušku. Bjež vam. Lezi. A lijepo je malo odmorit će, rane. Skori stane se od njega, skori se od njega! Pa što ne pucate od ozdo, jebog? Cikoba! Ciko! Pa što niste pucali gore na vodu, ba? Daj ruku. Čuvaj, Midane, tu, čošak. Noga mi je otišla. Aj polako, Kim. Polako. Dobre, pusti mi, što je to? Upali struju ima neku, jel? Oj, lijepo. Struju nekako ima, jel? Kakva je to kuća? Ti ne vode ti uši moći. Kalaši, ja zovu ti sljedeća organizacija, ali sad moraš da ne stati. Ovo je turnirska. Ovo je zapravo izmjena. Moram je pogoditi, jel? Kad ti Andra ugao, pogodiješ ga, ništa. Rokni ga, sad ga u nogu ga. U nogu ga. A šta ste? A Memija? Ču Memija, i kakav Memija je?
Nemoj, boli, pa nemoj, brsi. Boli to. Čuo se zabavno, boli naša kako boli. Aj, što se Nemoj. A u panci ne boli. Hajde u panci, Nemoj. Nemoj to mirat, Nemoj. Aj, jebim ti. Boli u panci. Ne boli, sad ću je tako. Ovo boli, Jasko! Jasko ba! Nije. Oma, jel di? Nisam ja Jasko ba. Evo mi kaže Amar, jel Amar? Nemoj. Hajmo Midanu auto. Kunem se, kako si čopro. Ali, kad odijemo mi upali 2-3 u džipa slobodno. Sivo, 2-3, kad mi odijemo u ekspresu. Čuo, nemoj što 2-3, nemoj puno. Nemoj što. Nemoj što, sve. Haj.